Dobre ljudi, danas ćemo igrati sve geometrije deše, ali to je song test. Da, na primjer, ja igram, ali ne pričam, nego slušate vi muziku i onda eto tako igramo i one igre koje ja ne mogu da pređem, te ćemo do pola dok ja mogu i onda ćemo preći na drugi. To je sasvim pravilno. Idemo. Da vidite kako je dobro igra. Ja dobro igram, samo moram da gledam kud idem. Da, naravno. Znači, to je bio kraj, tako da možemo na sljedeći da pređemo. Jer ovo me nervira, ovo reklame su tako... Dosta. Sada je robac. To mi se prošli video zaustavio. Kad sam htjela sad da snimam.
Sljedeći. Ovo očigledno neće biti dobar video, ali ovaj će biti dobar jer ja znam što radim ovdje. Ček, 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 ovaj ima taj. Idi bre. U peršun. Ima taj. Evo, prvi je poljen. Ovi, ali ipak eto. To je Game of the World. Start
YouTube. Reklame, proklete reklame, nikad mi ne daju mira. Najbolja i zadnja muza za ovaj snapword. Oh my god, why you do this for me? Sada idemo na koji je sad minut, samo je da se, jesmo ovaj, ne, mi smo ovaj, ajde sad ovaj. Ovdje ovaj je najcoolniji, ne znam sušta. Ajde. I'm
zadaću, a ono pored moram, ne mogu celu zato što je jako teško. Jao, vidite kako me reklamuje, vidite će mi ljubi reklama. A daj, brate! Vidite kako me nerviraju me svakakve reklame, ne mogu ništa da uradim. Vidite. Sada ovaj smotani, običan geometri taš. E, sad. Ovdje malo. I prva, prvi ćemo preskočiti, pošto baš nije dobro. E, sad ovaj. Vidimo i skin.
Zašto je? Ju.
uvek se tu zapuzim. I još jedan, a to je ovaj Westbrook. Taj sam baš i ne mogu da ga pređem, zato što... A možda s vama pređem.